ovaj rat će plaćati skupo Srbija zbog nespremnosti svoje i svojih saveznika. Hiljadama mrtvih prekrivaju padine Cera i Verka, Gučevskih planina i vrleti Bosanskih, kao i ravnicu Srema i Mačve, a desetine hiljada osakaćenih srpskih vojnika koji su još sa krvavim ranama iz jednog rata ulazili u drugi, treći i najzadi i ovaj, žrtvovali su svoje zdravlje, svoju dušu i sve svoje za opstanak zemlje. Kako bih rado da zaboravim što preživljavam i da se bacim na onaj život gde nema više ni jauka, ni patnje. Jedno vreme u Valjevu je vladao neprijatan mir, a onda počeli su da pritiču ranjenici u velikim transportima. Oni su najčešće stizali uveče i noću, jednom čak 800 istovremeno. Srbija nije imala ni šinjele za drugi poziv, a treći poziv je dobio samo šajkače praktično. I sanitetskog materijala nije bilo dovoljno. Korišćeno je praktično sve što se moglo iskoristiti. Te jeseni je Valjevo postalo u stvari jedna velika bolnica. Bolnice su bile mnogobrojne, suviše mnogobrojne. Grad je bio u strašnom stanju. Na sve strane bolesnici u svojoj odeći leže u prljavštini i na prljavoj slami. Kreveta nema, ničeg nema. Dnevno je umiralo 50-60 ljudi i više. U gradu je bilo 5000 bolesnika. Vojnici su leželi u svojim prljavim uniformama onako kako su doneseni iz rovova, puni namadi, po podovima hotela, podovima bolnica, prodavnicama, na ulici. Ležali su na golim daskama zastratim s malo prljave slame, bez ćebadi, usred oštre srpske zime. Kada je smrt zahvatila veliki broj Valjevaca, zvona su zvonila od ranog jutra pa do mrkle noći, što je teško delovalo na stanovništvo, pa je vlast bila prinuđena da zabrani oglašavanje umrlih zvonjenja. A jedan od njih, milujući me rukom, rukavu, sam se gušio u suzama govoreći mi: hrabro, gospođice, znate šta, daće Bog. Istrajat ćemo, pobedit ćemo, osvetit će nas oni koji tamo ostadoše. Ako je Srbija te izbegličke 1915. bila zemlja smrti, a bila je više od toga, onda je Valjevu bilo suđeno da bude njena prestonica.